Nakon što su ga sinoć tešili u izolaciji zadruge, Dejan Dragović je otišao u spavaću sobu da legne, a njegovi prijatelji Marko Đedović i Sandra Rešić su odmah krenuli za njim. Setio sam se sobe, znaš ono, pusti muziku, vraćaju mi se neke stvari, sećanje iz Tarapane, kod druga što smo napravili u Novom Sadu, priča je Dejan. Navire mi to, neka sećanje iz škole, rekao je Dejan. Dok su razgovarali, Dejan je mazio kosu Sandre Rešić, što je jasan znak da među njima ima nešto više od prijateljstva. Sandra ga je sa druge strane sve vrijeme mazila po ruci. Ljudi su takvi, ja sada ako prećutim, svi svoje prioritete ispoštuju, a ti si ker, rekao je Marko. Šta te stegu, čekaj da te prepipam, prišao mu je samo glumac. Jebi ga, morao si nešto usput da iskupiš, vidjet ćeš, rekao je Đedović Dejanu. Drago mi je da sam vas sreo, poručuje Dejan Sandri i Marko.